Skinimo maske, ne trebaju nam. Svi nas poznaju. Ne dozvoli da drugi ima bolje mišljenje o tebi. Nikad nismo bili dobri, ne volimo sebe, a mrzimo druge. Jedan jedini čovjek na svetu uspeo je da pobegne od sebe, ali su ga brzo uhvatili. Nemojte da vas je sramota sebe u društvu. Niko nije idealan. Nemojte kleti ljude koji nisu sa vama. Oni to ne osjećaju, tako da kletva ostaje vama. Dok god mislite da su drugi bitniji od vas samih, vi još ne volite sebe. Ne uvlači se nikome, osim poniženja nećeš dobiti ništa. Bićeš jak ako u moru izgubljenih ljudi pronađeš sebe. Samo sam sebi moraš postati najveći drug i prijatelj, jer to drugi niti mogu, niti žele. Na svojoj životnoj reci ne postavljaj branu, izliće se kad tad.